ni za šta. Treba da ispoštujemo ove emisije, naše roditelje, tako da još uvijek se nismo ni odmorili, evo. Ali eto, za vikend nas očekujte da se obratimo svima, naravno, koji su nas podržavali i koji nas nisu podržavali. Da, njima posebno. Njima isto. Pa ne, posebno, ali i njima da se obratimo na naš način, onako kako mi to radimo. Eto, sad eto, ovako ukratko da vam se svima zahvalimo koji ste bili uz nas i ovim putem. Da, svakom ćemo... Svaka vam čast, znamo kroz šta ste sve prolazili. Eto, znate i vi kroz šta smo sve mi prolazili, drago nam je da smo vidjeli sve napolju, da ništa nije onako kako su nam pričali i sve znate šta da vam kažemo. Da, jedino čega smo se plašili je kad izađemo šta će biti, šta ćemo vidjeti, u stvari smo vidjeli to što smo i mi tamo vidjeli, da ste vi vidjeli kako smo se mi osjećali. da je to jedina istina u stvari. I verujte nam da ste nam dali veliki veter u leđa i snagu i da nam znači svaka vaša poruka i svaki vaš demant i svaka neprospavana noć što ste se borili da svaka naša rečenica bude propraćena, pa onda kada je izrečena lažno naš račun da vi to demantujete s ove strane. A to je to ukratko, a detaljnije ćemo malo pričati. Eto, možda za vikend, Milana. Da, pa verovatno za vikend ćemo malo da se nekako naštelujemo, da sjavimo bez da žurimo kao što to sad radimo i uskoro će biti Narod pita. U subotu smo u Narod pita, tako da gledajte. Subota, koliko to počinje u 9? Pa ne, mi treba da smo tamo u 9, ali... Znači u 10. Da, 10 verovatno. Da, u 10 u subotu ćemo biti u Narod pita. Vidi ovo. Joj, majko moja. Ne, pišu svašta ljudi, ali verujte mi da ja ni lepe stvari nisam uspjela pročitam. Kamo li vas što me za nešto ružno da kažete, tako da mi vas volimo sve puno i hvala svim dobrim ljudima koji su bili uz nas i našu porodicu i njegovi roditelji i moji su nam rekli da je dosta vas se javljalo njima da im pruži podršku i da im da neke demanti, neke istine koje ni sami nisu mogli da nađu od tog svog haosa. Hvala vam svima do neba, javljamo se mi ponovo i volimo vas puno. Ljubimo Ćao, vas. Hvala.